Mi smo kao Sokolsko udruženje se priključili ovoj akciji iz razloga što smo prošle godine organizovali njihov dolazak. Neko 20-ak dece iz Goraždevca, članova kulturno-umetničkog društva Metohija, između ostalog i Darko je tada bio naš gost. Oni su bili tu 10-ak dana, posle toga smo im uzvratili posetu, a u sklopu svega toga išlo isto i prikupljanje humanitarne pomoći uopšte za decu i omladinu sa Kosova. Tako da ono što nas veže jeste prijateljstvo i čim smo čuli ovu tužnu vest, naravno odmah odreagovali da pokušamo sve da se ta sredstva prikupe. Ono što smo mi uradili jeste da smo postavili kutije za prikupljanje humanitarne pomoći po raznim centrima ovde u Subotici, kao što su Rudić, Trgopromet, u pošte treba da se stavi po raznim kafićima, pa sada eto, apelujemo na sve Subotičane dobre volje i velikog srca da pomognu koliko mogu, jer kažemo i ono malo Darku znači veoma, veoma mnogo.